imam prilike da čujemo hoćeš da dobiješ novac, moraš da radiš. I tu se stvorila neka vrsta praktično javne osude ljudi koji ne prihvate tako nešto. A složit ćete se da ima dosta aspekata koje treba sagledati? Pa ima da vam kažem, ali to je nešto kad vi, prvi odjek je bio takav. I sada je teško promeniti kod ljudi tu svest, trebam da zaradim to što sam mi dali, ipak sam ja socijalni slučaj. Imate neko ko je završio, ja vam kažem, ima generacijski to. Upravo na njih i mislim. Da li neko misli da možda može, ako je u toj firmi, ako je u tom javnom preduzeću angažovan, nije to angažovano ne znam koliko kao što je radno angažovanje, mnogo manje, da pođe od toga da možda dobije posao sutra tu, da možda bude na nekom ugovoru, da jednostavno je bolje primati platu nego živeti od tog materijalnog obezbeđenja. Da, možda se neko već osjeća dovoljno loše da prosto postoji taj psihološki aspekt. Da, ta satisfakcija da neko dođe tamo i da se ne osjeća kao da je on socijalni slučaj. A vi zaista verujete sami da može da se desi u nekom većem procentu, a ne na prstima jedne ruke, da neko zaista može da dobije posao na taj način? U ovom trenutku ne. U ovom trenutku ne. Mislim, iluzorno je sada ja da kažem da može njih 100 sada da dobije posao, ne znam, u javnom preduzeću Vodovod, Gorica, Medijana, ne, ili u kliničkom centru, ne mora to da bude. Ali, kažem, uvek treba da postoji nada, uvek trebamo pozitivno da gledamo s te strane. Naravno, recimo, zamislite situaciju, recimo da sada i vi i ja ostanemo bez posla, pa vam neko kaže za par meseci, vi ste po struci šta, ne znam, diplomirani pravnik, idite sada recimo u Vodovod i delite račune. Ne bi vam baš bilo prijatno, ali biste pristali. Naravno da ne bi, ali verujte mi da mi imamo lekare, ja vam kažem, imamo lekare. Za koju naknadu? Za 10.000? Da, ali oni kažu, nama je naknad u ovom trenutku i nije toliko bitna koliko je bitno da mi ne izađemo iz tog kruga, jer oni su završili, znači to znanje koje su stekli bledi vremenom, treba da se uvek nadograđuje, da se obnavlja. Pa makar i za 10, a makar išli samo tamo u domu zdravlja ili već, pa onda krenu na neko volontiranje, pa onda na tu volontarsku specijalizaciju koju imaju. Znači ipak je to nešto.